To samo u zemljama komunizma se misli da papirići vrede više nego život. I da podizanje ručice tamo na nekom skupu, nešto tobože, e, to će da on zna. E, znate šta, ovamo uvozite tenkove iz Rusije, ali dižete ručicu u jedinim skupštinama, skupštini Ujedinjenih nacija, kao super. Jedina ste zemlja koja ne vrši jasnu osudu agresije Ruske federacije u Ukrajini, ali ste digli dva puta ručicu u Generalnoj skupštini, pa znate koje su sve zemlje, pa Mozambik je isto digao ruku. Šta sad s tim? Dakle, mi smo zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. I mi vrlo smo kadri, da, to nam je, niko nas ne pritiska. Niko. Kažu, lepo zemlje, ljudi, ako vi hoćete s nama, znači, ako hoćete s nama, isto kao što, na primjer, za kafanski stol vam neko kaže, ako hoćete sad za ovaj kafanski stol, pravila ponašanja su ta i ta. Ako nećete da imate ta pravila ponašanja, imate sedati za taj kafanski stol. Vrlo prosto. Isto tako i Evropska unija. Ako hoćete da sedite za našem evropskom stolu, pravila ponašanja su ta i ta. Vašeg brata, Ukrajinu, koji je takođe, jer Ukrajina nam je dupli brat, ona ne samo da je slovenski, da je zemlja Slovena, ne samo da je pravoslavna zemlja, nego je takođe isto kandidat za članstvo Evropskoj uniji kao što smo mi. Dakle, jedna isto zemlja koja je rekla u jednom trenutku, pa neću ja da budem toliko siromašna ko Belorusija, da živim tako, neću da budem ko Severna Koreja, neću da budem ko Jaroslavlje, neću da budem ko Vladivostok, neću da budem ko Novosibirsk i tako dalje. Hoću da budem kao što je Češka. I u Češkoj imate Škodu, radnike, evo naši radnici sad odlaze u Češku da rade. Naša radnica iz Srbije, to toliko je loše biti u Evropi, toliko je loše biti u NATO. I to je rekla Ukrajina. Ja neću da budem tamo, ja hoću da budem ovamo. Međutim, Putin kaže, a hoćeš tamo, sad ću da te bombardujem. I sada mi smo rekli, ok, taj naša bratska država, ona radi isto što i nas, ali ne. Mi nećemo da joj pomognemo da se brani. Ok, ne morate da pomognete da se brani onako kao što je pomogla, ne znam, Makedonija, recimo, poslala svoje tenkove tamo ili Slovenija ili nema veze. Ne morate tako, ali morate da budete jasni, ne možete da dozvolite Putinovu propagandu u svojoj zemlji, a mi je imamo. Mi imamo Putinove agente u ovoj zemlji, imamo hiljade i hiljade Putinovih agenata u ovoj zemlji koji spiraju mozak našem narodu, pretvaraju Putinovi agenti, televizijske studije u istorijske učionice, kao da građani Srbije su zaboravili, građani Srbije, gde je biblioteka, šta treba političari da vam govore o istoriji. Ne znate gde su knjige, odete u biblioteku, platite člansku kartu, uzmete knjigu, pročitate šta vas interesuje i nemojte da dozvolite političarima i javnim ličnostima da vam govore o istoriji. Tamo ćete naći sve što treba da znate o tome. Ali političari i javne ličnosti treba da vam kažu sledeće. Kako ćete živjeti sutra, koju ćete vodu piti. Pazite sad ovde, nama se priča o tome koliko je naroda pobijeno u NATO bombardovanju. Užas jedan. Ali koliko nam naroda umire od zatrovanog vazduha? Koliko nam naroda umire od zatrovane vode? Koliko nam naroda umire zbog lošeg zdravstvenog sistema? Dakle, onaj ko je lider i ko želi dobro ovom narodu, on treba da priča o tome. Kako ćemo mi imati čist vazduh, na koji način ćemo imati čistu vodu i onda da kaže sledeće, u ovom odnosu Rusije i Ukrajine, vrlo je prosta stvar. Nama Evropa pomaže da očistimo našu zemlju. Nama Evropa pomaže da izgradimo naše škole. Pa pogledajte zgrade, na primjer, gde nam Evropa finansira zato što smo mi suviše siromašni da ih sami izgradimo. Puteve, infrastrukturne projekte i tako dalje. Fabrike za preradu voda. Mi smo trenutno toliko siromašni da prosto ne možemo to u stanju. Ko će da nam pomogne? Rusija koja 2 milijarde i 300 miliona eura svake godine pokupi od građana ove zemlje i prebaci tamo na ime nafte i još toliko najmanje prebaci u Rusku federaciju po ime gasa. Šta nam je dala? Šta smo dobili mi odatle? Dobili smo, znate šta smo dobili? Dobili smo zloupotrebu naše duše i zloupotrebu naših emocija. Da prosto se koristi svaki trenutak da se prikaže, eto, Rusija nas nije bombardovala, pa su oni dobri, a ne znam, Francuska nas je bombardovala, pa je ona zla. Pa dobro, nije nas Slovenija bombardovala, nije nas Češka republika, Poljska nas nije bombardovala, nisu bili u NATO-u tad. A evo sada jesu, Slovačka nas nije bombardovala. I tako dalje. Prema tome mi kao narod moramo da se otreznimo ovde i da shvatimo šta je naš zadatak. Naš zadatak nije, zamislite sad recimo oca, majku, i ima
dete ispred sebe. I umjesto da uči dete kako treba da drži viljušku, kako treba da se obuče, kako treba da čita, piše, umjesto svega toga sedne, stavi dete ispred stolice i samo kaže, ali NATO nas bombardovao, ali užas jedan, ali koliko dece. Sve to istina. Ništa tu nije neistina. Ali ne možete decu gajiti na takav način i ne možete državu razvijati na takav način. Narodu mora da se kaže, vidi, ako vi hoćete da živite, bolje, naš narod, iz ove ankete smo vidjeli da je naš narod zaboravio da živi. Zaboravio je šta je život. Od siromaštva, bede, jada, stalnih problema, užasnih natpisa u novinama. Stalno je nešto crno, ništa belo. I ovaj naš narod zaboravio da živi, on sad kaže, pa dobro, ako će biti treći svjetski rat, nema veze, neka bude, pa da svi poginemo. Pa kakav je to način razmišljanja? Nekada je naš narod bio optimističan toliko da kaže, šta, ja da umrem? Ja idem da pređem planine na Albaniji, idem da dođem na Krf, idem da dođem do granice smrti i ponovo da se vratim, da živim i da udahnem život punim plućima. To je duh našeg naroda koji mora da se vrati, a ubijaju nam na ovakav način.